Čestitam prvo igračima Bora na pobedi, svaka čast. Pokazali su da su bolji od nas, da su trenutno fizički spremni od nas. Nama ostaje da se konsolidujemo, da vidimo, da dovedemo svoje u red. Par stvari mi se ne sviđaju ovde u ekipi, a to je manjak profesionalizma, da kažem. Znači, u sred sezone pojedini igrači nisu tu, pojedini igrači su ovamo, tako da ostaje nam da vidimo to, da rešimo i da se jednostavno dovedemo na nivo koji je zonski fudbal zahteva. Što se tiče same igre, šta je ono što je najviše škripalo? Najviše škripalo je naša sredina terena, znači oni su nas bukvalno pojeli na sredini terena, njihov vezni red. Tu nam je falio naš glavni igrač Marko Kostić i bez njega smo trenutno na ovoj utakmici bili. Nismo jednostavno dorasli, da kažem, ekipi Bora trenutno. U prvom poluvremenu sijaset šansi na strane Bora i 2-0. Na 3-0 su se oni malo i opustili, mi smo i pošli na sve i ništa, jednostavno dali smo ta dva gola za 3-2, ali nije moglo više od trenutnog ovoga. Narednog vikenda, šta vas očekuje? Narednog vikenda idemo Balkanskom, koji je isto jedan od pretendenta za titulu, pa daćemo sve o sebe, vidjet ćemo, nadam se da ćemo biti u kompletnom sastavu, pa idemo, šta bude, bit će, nadamo se da izvučemo bodove, da vratimo neki bod za Pirot ako možemo.